otkud ideja da pozorište se uključi u ovu humanitarnu akciju? Pa znate šta, ja mislim da svaka firma koja funkcioniše u nekom gradu mora da ima i tu svest o pomaganju ljudima kojima je ta pomoć potrebna. Narodno pozorište Pirot ovom prilikom se priključilo humanitarnoj akciji za pomoć Malom Mihajlu. Mi ćemo večeras, znači utorak, 11.4. u 19.30 u humanitarne svrhe odigrati našu predstavu, hit komediju Nemam da platim i neću da platim u režiji Miloša Jagodića po tekstu Darija Foa. Mi ne prodajemo večeras ulaznice, u holu pozorišta će biti postavljene kutije, minimalni prilog je 300 dinara koja je cena naše ulaznice i ja se iskreno nadam da će večeras sala da bude puna, da će Piroćanci da se odazovu, jer moramo da priznamo da naše malo, a to je stvarno izuzetno malo, nekome znači mnogo. Ono što imamo kao podatak je da je Malom Mihajlu potreban lek koji je dosta skup i prosto želimo da na neki način, pored svih brojnih humanitarnih akcija koje su bile za njega, želimo i mi da damo svoj doprinos i mislim da će Narodno pozorište Pirot zajedno sa osnovnom školom Duško Radović i Piroćancima doprineti da večeras to dete bar oseti malo neke sreće i nade u bolje sutra. I pažnju. Kažite mi koliko ovakve akcije mogu da pomognu da se zaista ovaj novac, a nisu u pitanju mala sredstva, 400.000 evra obezbedi za njegovo lečenje? Pa znate šta, ja mislim kada bi svaki dan, bar jedan put mesečno, poslao bar jednu poruku, mislim da se ne bi danas nalazili ovde gde se nalazimo, narod je izgubio empatiju, što je žalosno i nekako je naš zadatak, je trudimo se da vratimo empatiju i da prosto pomognemo ljudima kojima je to potrebno. Čini mi se da ovo nije prva humanitarna akcija Narodnog pozorišta. Nije, imali smo mi pre par godina takođe jednu humanitarnu predstavu, ali moram teška srca i duša da kažem da se Piroćanci baš i nisu odazvali na nju. Ja prosto punim srcem i dušom verujem da će večeras biti ne puno, nego toliko puno, da ćemo možda i vratiti neke ljude, ali samim time zakazati i odmah sledeću humanitarnu. Dakle, ostaje poziv da pozovemo Piroćance da dođu u pozorište, predstava je u 19:30. Jeste, predstava je u 19:30, ovo je apel na Piroćance, jedna velika molba od Narodnog pozorišta Pirota, iskoristit ću priliku jer ste vi regionalna televizija, da svi oni ljudi sa strane koji večeras ne mogu ili nisu u Pirotu, učine jedan mali gest, a to je da pošalju poruku sa brojem 1103 na broj 3030 i takođe su pomogli Mihajlu. Saša, hvala. Imamo još jednog sagovnika sa nama, je direktorka škole Dušan Radović, Nataša Branković. Pitamo je odmah na početku, otkud ova škola u ovoj priči? Škole su uvek u priči gde postoji humanost i škole moraju da budu centar razvijanja svesti i razvijanja humanosti kod učenika. Mi kao škola često organizujemo na nivou naše ustanove humanitarne akcije, a i priključujemo se svim akcijama na nivou grada. Učestvovali smo i u humanitarnoj akciji u saradnji sa našom galerijom, gde smo bili na aukciji i kupovinom dve slike smo, nadam se, bar malo pomogli Malom Mihajlu, a ovom prilikom ćemo zajedno sa Narodnim pozorištem u Pirotu učestvovati na način tako što ćemo doći na predstavu, odnosno naši polaznici osnovnog funkcionalnog obrazovanja odraslih će doći na predstavu večeras i na taj način... Jesu oni bili inicijatori ili vi uprave škole? Pa svi smo inicijatori, ali zna se, uvek polazi ideja od nekog od zaposlenih, a može naravno i od polaznika. Polaznici će biti oduševljeni, oni žele da dođu u pozorište. I da pomognu. Da pomognu i da podrže akciju. Šta mislite, pitaću i vas kao i Radulovića, koliko su ovakve akcije, da kažemo, zaista pravi način da se prikupi ovaj novac, zaista nije malo novca u pitanju? Nije malo novca, ali ove akcije pokazuju da još uvek postoji ljudskost kod ljudi, odnosno dobrota, osjećaj empatije, osjećaj za drugoga, tako da nadam se da ćemo sakupiti dovoljno novaca da Mali Mihajlo ozdravi. Hvala lepo. Eto, čuli smo naše sagovornike, meni ostaje još jedan put da pozovem Piroćance, sve humane ljude, da večeras dođu u pozorište, predstava Nemam da platim i neću da platim u 19:30. Budite humani, pokažite svoju humanost na delu, dakle u 19:30 svi u pozorište.